Meni je drago da sam ovde prisutan na ovoj koloniji. Ja sam Viorel Flora, slikar iz Zrenjanina. Ja sam ceo svoj radni vek proveo u pozorištu zrenjaninskom kao scenograf. Radio sam 10 godina na Moru portrete u Rovinju do 87. godine. Bio sam profesor na Višoj tehničkoj školi, tekstilni odsek, 4 predmeta sam predavao. Kad neko predaje 2 predmeta, to je već veoma mnogo. I 23 godine sa trećinom radnog vremena. Znači, posle scenografija od 3 do 7, 2 put nedeljno sam predavao. Onda sam vodio zrenjaninske umetnike, bio predsjednik zrenjaninskih umetnika. U Zrenjaninu na 80.000 stanovnika ima 100 slikara koji su završili akademiju. To je jako mnogo. To je u odnosu na broj stanovnika posle Beograda i Novog Sada najveći broj slikara u odnosu na broj stanovnika. Kakve motive ste tražili tu u Zagorju? Šta ste radili na koloniji? Ja sam gledao na koloniji da budem nekako u toku sa situacijom, pa sam kao inspiraciju uzeo rudare, crveni fenjeri, to je bila poznata njihova buna u ono vreme kad su se oni nešto protestovali, i evo oni izlaze odande i ovde težak rudarski rad, pošto je ovde bio rudarsko mesto. Ja sam gledao da uradim nešto u kontaktu sa situacijom. Kako se osjećate tu u Zagorju? Ja se ovde jako lepo osjećam, čist je vazduh, priroda je lepa, smeštaj je najlepši, ljudi su prijatni, ljubazni jako, to je veoma važno. I važno je za ovu koloniju da su umetnici dobri ljudi, jer se mi ovde družimo, pričamo i nemamo nikakve rezerve, nešto. To je veoma važno jer je smisao kolonije druženje. A sad šta ko naslika, to je njegovo. Da. Šta ćete odneti iz kolonije? Pa ja ću da odnesem lepe utiske, to su utisci u mojoj duši, u mojem srcu, za mene veoma bitni, jer ovde je mnogo lepo, ja nisam bio u Sloveniji, ja sam prošao kroz Sloveniju kad sam išao za Rovinj tamo, za more, i to je cela moja Slovenija, tako da je meni ovo jedan lep i prijatan i sve najlepše mogu da kažem i o ovoj koloniji i o ovom mestu Zagorju i o ljudima i sve odlično.